Dragi drugarići. Drugarići. Da. Osmane, ako se prestaneš sa tim šuškanjem, poleteli smo. Nemoj da kidaš to zubima. Polomićeš ih, pa neće ti izrasti novi. Sad ćeš sigurno da izazoveš gospođu Ž da dođe da ti drži pridiku. Eto ti sad. Za ovaj zaista neobično težak poduhvat potrebna su vam dva bilo koja novčića, ovako. Jedan novčić stavite sa jedne, drugi sa druge strane, odmah do prvog novčića. Bliži novčić gurate od sebe, drugi gurate ka sebi i hop! Napolitanke su otvorene. Pa sladokusci navalite. Dakle, da se razumemo. Ako ste otvorili kesicu sa keksom ili napolitankama, ne morate sve da pojedete. Bolje pojedite neku voćku ili nešto zdravije. I ne govorite sa punim ustima nikada. Ta-ta! O, Kice, nemoj sad da mi vrtiš očima. Lepo sam te upozorila. Pa, Borka, kao da ona ne bi našla razlog da se pojavi, zar ne? Da. Nego, Kice, koje je tvoje omiljeno jelo? Moje. Moje omiljeno jelo je Vegemite. Veđi šta? Nacionalno australijsko jelo. Maže se na hleb. Bože, prvi put čujem. Idemo pravac Australija. 3, 2, 1. Najveće je ostrvo, kontinent najmanji. Reč je o dalekoj, ravnoj Australiji, poznatoj po kenguru, kljunaru, koali, ptici, trkačici i leteće liji. Državu tu čini i ostrva mnogo, Tasmanija recimo po đavolu znana, a ostala ostrva i veliki broj plaža zapljuskuju talasi čak tri okeana. Glavni grad Kambera, a najveći Sidney, čuven je po operi i Sidnejskom mostu. Tu su Melbourne, Brisbane i daleki Perth, raduju se svakom novom gostu. Pleme aboriđinsko ostavilo traga, duvaju u čudni taj didžeridu. Je stena najveća na svetu, Hiller jezero ima boju ružičastu. Jedu meso kengura, a i krokodila, Vegemite je namaz, od kvasca se pravi. Malo gorak slankas, čokoladne boje, na krišku se hleba za doručak stavi. Glavni grad Kambera, a najveći Sidney, čuven je po operi i Sidnejskom mostu. Tu su Melbourne, Brisbane i daleki Perth, raduju se svakom novom gostu. A mi danas imamo specijalnog gosta kome će se obradovati mnoga deca. On je dobitnik prestižnih nagrada za izgradnju i projektovanje oblika od peska. Sa nama je danas Neymar Pesković, profesor peščanog graditeljstva. Dobar dan i dobro nam došli. Dobar dan, Borka. Neobično mi je zadovoljstvo što sam kod vas u emisiji. Koje alate vi preporučujete kada je reč o izgradnji oblika od peska? Pa vidite, uvek je moguće koristiti standardne alate, kofice, lopatice, grabuljice, odlivke,
u obliku cvetova, riba, rakova. Također je moguće koristiti alternativne alate, recimo neku staru posudu ili šerpu, plastične kornete od sladoleda, čaše od jogurta. Ja, recimo, volim da ne koristim alat. Zapravo, ja koristim samo jedan alat, a to su moje ruke. Ali čekajte, kako je moguće nešto izgraditi bez alata? Vidite, draga moja Borka, vaš alat mora biti vaša mašta, vaša sloboda. I još jedna jako bitna stvar, vaše uverenje u to da je stvar koju ste vi zamislili, da nju može samo napraviti vaša ruka. Niko drugi na svetu to ne može napraviti bolje od vas. A kakav je pesak najbolji za izgradnju? Pa svaki pesak je dobar pesak, Osmane. Svaki pesak. Mada, ako možete da birate, najbolje koristiti sitan pesak. Da, treba uzeti suv pesak, dodati samo malo vode, tek toliko da se zrna peska sjedine među sobom. E, a onda možete napraviti šta god poželite. Tako su jednom napravili kulu visine 5 metara. 5 metara? O, da, da. Pa to je skoro do polovine prvog, ako ne i do polovine drugog sprata. Tako je. A gde je najpovoljnije graditi kulu od peska? Pa vidite, gde god je pesak, tu su i kule. Ali plaža je uvek dobar izbor. Tu treba voditi računa o tome da kula ne bude suviše blizu mora. Jer znate, more ko more, vrlo hirovito. Može da pošalje talas ili da pošalje plimu i od vaše kule ne ostane ništa. Samo čujete puf i kula nestane. A kada pravite kulu s pomoć kofice i čaša, kakva je kofica najpovoljnija? Bravo, Borka. To je divno pitanje. Vidite, ljudi misle da je svaka kofica dobra kofica. Ali najbolje su kofice ili posude koje imaju savitljive zidove. Jer je iz takvih posuda najlakše dobro i kvalitetno istisnuti pesak. Također, vrlo je važno da kada te kofice ili posude punite peskom, da to radite u slojevima i da pesak dobro pritisnete, kako kule ne bi bile neobičnog oblika, pune rupa i nepravilnosti. Koliko pravila, ništa od toga nisam znao. Ne, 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 Osmane, tu grešite. Ovo su samo savjeti. Pravila ne postoje. Kod peska sve je moguće. Možete praviti šta želite i kad god poželite. Ako napravite nešto što vam se ne sviđa, jednostavno srušite i od istog peska napravite nešto novo i još lepše. Ja se sećam, ja sam jednom pravila kulu od peska. O, da? Da, u kojoj je znam živela princeza koja je mrzela da jede grašak i vola da nosi cipele na opačke. Iz tog dana je za mene bilo baš tako. A sljedećeg dana? Pa sljedećeg dana te kule nije bilo. Možda je odneo neki talas ili je neki nemarni kupač zgazio u nju. Ali nema veze, ja sam od tog istog peska napravila kuću u kojoj je živjela crvenkapina baka lično. Ja sam jednom napravio slona bez surle. To je bio najzanimljiviji slon na svetu. Da. Znao je da sabira i množi do 100, dok mu oduzimanje i deljenje baš nije išlo drugi. Da, da. A šta je bilo sa tim slonom? Pa sutra mu je neko dodao surlu. Tako da zaboravio je sabiranje, ali je i dalje znao da množi. Doduše samo parne brojeve. Ljudi ne shvataju da je čitav život zapravo jedna velika kula od peska. Recimo, jednog dana se neko jako nervira oko loše ocene, a ne shvata da će već sutradan ili naredne nedelje moći da dobije novu ocenu, najverovatnije i bolju. Vrlo su retki problemi koji se baš nikako ne mogu rešiti. Ja sam stvarno dirnuta ovom pričom. Molim vas, samo da napomenem, hodajte oprezno kada hodate plažom, da ne biste nagazili na nečiju kuću ili na nečiju kulu ili recimo na nečiju peščanu morsku zvezdu koja divno peva šansone. Jao, mnogo vam hvala što ste ulepšali naš današnji let. Borka, zadovoljstvo je moje. A mi, dragi drugarići, idemo da vidimo šta nam je Gvozden pripremio dok mi saberemo utiske od ove prelepe i poučne priče. Gvozden u borbi za jake trbušnjake. On leži na leđima, uzima loptu i stavlja je između stopala. Oni i
ispravlja noge i jako udahne. On podiže loptu iznad svoje glave dok su mu noge sasvim ispravljene. Zatim polako spušta loptu na pod. On vežbu ponavlja 8 puta. On ima jake trbušnjake koji njegovo telo drže u pravilnom položaju svakoga dana. Boga mi svašta može da se nauči od ovog Gvozdena. Nego, okice, hoćemo da čitamo pisma. Ljudi me kupuju za jelo, a nikad me niko ne pojede. Aha, možda pokvarena hrana. Interesantno, međutim, ali tu hranu nekad neko i pojede, pa pokvari stomak. Možda je neka vrsta čudnog voća, na primjer, koje ljudi kupuju za ukras. Ali, međutim, pretpostavljamo da ga neko ipak pojede. To je interesantan odgovor, ali ne i tačan. Možda, ne znam, predajem se. Pribor za jelo. Ja sam to znala, samo nisam htjela da vam kažem. Ta-ta! Aha. Priznajem, nikad se ne bih setila. Ja nisam ni slušao, inače bih se odmah setio. Ma nije nego. Pa Borka, jasno je kao dan. Tanjiri i esce. Ja, lako je okice biti junak posle boja. Hajde, čiti pismo. Dobro, stigu nam je mail. Kaže ovako. Draga plava ptico, imam 6 godina i zovem se Maša. Mnogo volim vašu emisiju. Volela bih da govorite u vašoj emisiji o sirenama. To je sve. Let, vaša Maša Milovanović. Draga Maša, ti znaš da su želje naših drugarića za nas zapovest. I zato idemo u... Lovno znanje! Gusarski brod plovi, na okeanu znanje lovi. Tu je kapetanica Borki i gusari Boki i gusaroki i Oki. Kad reše pojam sa mape znanja, otkriće se njihova dalja putanja. Sirene. Sirene su mitološka bića koja izgledaju kao note. Ne, sirene su u starogrčkoj mitologiji bile bića sa glavom žene, a telom ptice, dok se u drugim kulturama sirena predstavljala sa gornjim delom tela kao žena, a donjim delom tela kao riba. Sirene znaju da čitaju note. Ne, sirene su kao mitološka bića opisana mnogo ranije pre nego što je postojao notni sistem, ali su zato često predstavljene sa harfom koju su svirale. Sirene jako lepo pevaju. Pa upravo tako. Sirene svojim glasom toliko mogu da omame mornare, da oni izgube kontrolu nad brodovima i nasuku se na hridi i stene. I tako sirene odvode mornare u smrt. Kao što vidimo, sirene uopšte nisu pozitivni junaci, kao što je predstavljena najčuvenija sirena Ariel iz Andersenove bajke i Disneyevog crtača. Bile su tačno 2 sirene u grčkoj mitologiji. Ne, kako Homer tvrdi, bilo ih je od 3 do 5. Po jednoj legendi, Had, bog podzemnog sveta, hteo je da otme Zevsovu ćerku Persefonu. Kada je to čula njena majka Demetra, ona je kaznila njene pratilje zato što je nisu zaštitila od toga, tako što ih je pretvorila u bića koja su pola žena, pola ptica. I rekla je da će takve ostati dok njena ćerka ne bude bila oslobođena. Pošto Persefona nikada nije izašla iz podzemnog sveta, njene pratilje su zauvek ostale takve. Samo su 2 broda uništena zbog sirena. Ne zna se tačan broj, ali se u grčkim mitovima pisalo o mnogo brodova koji su uništeni zbog sirena. 2 broda su uspela da se spasu brodoloma! Koje su izazvale sirene!
Pa tako je. Jedan od njih bio je Jasono brod na kom je bio čuveni grčki pevač Orfej. Kada su sirene započele svoju smrtonosnu pesmu, Orfej ih je toliko očarao svojim glasom da su one prestale i tako je Jasono brod bio spasen. Druga priča vezana je za čuvenog Odiseja. Kako je znao za pesmu sirena, on je u svojoj posadi napunio uši voskom, a sebe je vezao za jarbol, kako ga sirene ne bi omamile i odvele brod na stene, a posadu u smrt. Da vidimo dalje. Sirene, žene ribe, postoje samo u jednom moru. Ne. Sirene kao žene ribe postoje u mnogim kulturama kao mitska bića, pa samim tim i žive u mnogim morima. Smatra se da su nastale tako što je asirska boginja Atargatis slučajno ubila svog ljubavnika i da bi sebe kaznila, pretvorila se u biće koje je bilo polu žena, polu riba. Ipak, ne želeći da postane ružna, sebi je ostavila gornji deo tela žene i prelepi ženski lik, a donji deo je pretvorila u ribu. Sirene žive samo u slanim vodama. Ne, po pričama postoje i rečne sirene, takođe vrlo opasne. I one svojom pesmom omame rečne mornare koji onda priđu virovima koji ih unište. Neki tvrde da su u određenom videli sirene. Čuveni gusar Crnobradi je pisao o mestima gde su sirene, verovatno da bi zastrašio druge gusare i kako bi ceo plen bio njegov. Ali, kao što svi znamo, sirene su samo izmišljena bića. Tri put let za našu posadu! Let! A sada... Pred njima tu je izazov nov. Na znanje, gusari, u novi lov. Ja sam potpuno šokirana sa znanjem da su sirene u stvari zla bića. Ja sam uvek zamišljala njih kao... Kao Ariel iz Male sirene. Jao, kao Ariel. Kad smo već kod toga, međutim, kada bi čuveni kip slobode nosio cipele, nosio bi broj 879. Dobro je da nisam kip slobode. Yeah, yeah, yeah. E, ovaj je luđi nego što sam mislio. Kad bi postojalo takmičenje za izbor najčudnijih komšija, mi bismo sigurno osvojili prvo mesto na svetu. Garantovano. Da. Nego vreme za laboratoriju. Da. Dok se mi pripremamo, a vi uživajte sa našim gostima.
Ju, drugarići, pa ovo je neka magija. Ja se izvinjam, šta smo imali prilike da vidimo? Ko će to da mi kaže? Mi smo plesna grupa UV Dance i sada ste mogli da vidite jedan svetleći šou. Tanja i ja smo bile, odnosno kostimima smo bila, dok Goran je u kostimu robota. Kako reaguju drugarići kada vas vide? Pa raspoloženju su zaista različita. I veliki je izazov kada dođe roditelj i kaže moj dete ne može ništa da oduševi i onda mi zapravo razuverimo tu tvrdnju. U pitanju su uglavnom osmesi dece. Desi se naravno ponekad da se neko dete rasplače, ali kada vidi da ispod robota je samo još jedan čovek od krvi i mesa, onda želi što više vremena da provode sa nama. El možemo ovog robota da zamolimo da nam pokaže da nije baš pravi robot? Skini masku. Ej, hvala, hvala. Hvala vam još jednom što ste došli, a mi sada žurimo u laboratoriju. Ća-ća! Dragi drugarići, draga bočice, danas pravimo džinovsku pastu za zube. Jao, jedva čekam da vidimo šta nam je sve potrebno. Uz obavezno najobaveznije prisustvo roditelja. Napomena na početku, hidrogen od 20% se kupuje u apotekama i koriste ga isključivo odrasle osobe koje će pre toga da stave zaštitne rukavice. Tako je, to je jako važno da zapamtite. Tako je, a mi smo stavili i zaštitne maske, odnosno naočare. Molim plastičnu flašu. Izvolim. Tako je, u plastičnu flašu sipate pola čaše hidrogena 20%-nog. Za to vreme dok Osman to radi, ja ću razmutiti kesicu suvog kvasca u mlaku i vodi. To je to. Višak sa strane. Deterđent za sudove, molim. Molim. U 20%-ni hidrogen dodate 4 do 5 kašika deterđenta za posuđe. Evo. To je otprilike to. Promešate. Molim boju prehrambenu. Volim. Koja je boja ovo možda? Ja mislim crvena. Mi smo izabrali crvenu, to je borka. U flašu sa hidrogenom dodate, dodaću još malo, prehrambenu boju. Ovoga puta to je crvena. Izmešate. To je to. Poslužavnik. Ili nešto, na što ćete da stavite ovu vašu flašu. Uzmete levak. Izvoli. Izvini. Levak u flašu. Izvoli. Razmućeni kvasac u mlakoj vodi. To je to. Sipamo. Wow! Wow, wow, wow! Prava džinovska pasta. Dragi drugarići, pišite nam i gledajte naš YouTube kanal. A mi možemo samo da kažemo... Let, let, do sledeće subote!